Svet je surov, svet je zao i samo meni možeš vjerovati u ovom gradu i ja sam ti jedini drug. Ja koji te čuvam, hranim i oblačim, ja koji u tebe gledam i bez trunke straha. Kako mogu da te štitim ako ne ostaneš dalje? Sjeti se kako smo pričali Quasimodo. Ti si deformisan. Ja sam deformisan. I ti si ogavan. I ja sam ružan. I to su gresi za koje javnost ne pokazuje milost. Ti ne razumeš me. Ti si moj jedini zaštitnik. Tamo dole vidjet ćete kao monstruma. Ja sam monstrum. Tamo dole ćete mrze pljuju i proklinju. Jer sam monstrum. Zašto tražiti uvrede i poniženja? Ostani, budi veran, Ja sam veran. budi zahvalan. Ja sam zahvalan. Radi kako kažem, slušaj i ostani Ja baš ostaću tu. baš tu. Dobri ste meni, gospodaru. Izvinjavam se. Oprošteno ti je. I Quasimodo, ne zaboravi, ovo je tvoje utočište. Moje utočište.